Želeli smo danas da bude jedna informacija o prečistaču koja je iz prve ruke. Prečistač u ovoj formi funkcioniše od 2009. godine I naravno tehnički direktor će reći neke parametre. Moramo istaći pozitivne rezultate. Ja sa ove pozicije koju sada popunjavam kao pomoćnik gradonačelnika, između ostalog zadužena za komunalije I za zaštitu životne sredine, odnosno ekologiju. Smatrala sam jako bitno da istaknemo one za ovih proteklih skoro 5 godina, sad već 5 godina, funkcionisanje uređaja za prečišćavanje otpadnih voda. Moram reći da bez da uđem u suve parametre I u delove koje već nisu moj resor, ali da kažem da je ovaj uređaj za prečišćavanje otpadnih voda se svo ovo vreme funkcionisao u stvari u skladu sa standardima, zahtevima Evropske unije I to ono što je jako bitno to je da je kontinuirano bez prekida funkcionisao. Efikasnost, što isto moram naglasiti I što je jako bitno da naglašavamo, da je na veliko visokom nivou I da znači da za jedan primer, ipak da I ja kažem neke fizičke pokazatelje, za proteklih 3 godine je na uređaj za prečišćavanje otpadnih voda pristiglo više od 30 miliona kubnih metara otpadne vode, od koje od te otpadne vode oko 200 tona je fosfor, koji znamo da nam stvara veliki problem kod stvaranja algi u samom jezeru, a efikasnost, zato treba naglasiti da je efikasnost prečišćavanja tog fosfora je iznad 90%. I pored ovih što stvarno koji će sada stručnjaci da dokažu sa tim podacima, koji su naravno evidentni I koji se mere, I pored toga često možemo čuti neke informacije koje mislimo da možda nije direktno iz struke, nije direktno od ovih ljudi koji vode ovaj sistem. Pa smo smatrali da je I ovo bitno I da ako ima potrebe čak I češće da vas informišemo, odnosno ako vi imate potrebu da se nađemo u ovom sastavu. Mi smo danas pozvali I pomoćnika pokrajinskog sekretara za urbanizam, graditeljstvo I zaštitu životne sredine gospodina Dobaja Janoša da mi da tu saradnju između lokalne samouprave I pokrajine dovedemo na jedan viši nivo. Naime, radi se o tome što ste svi ovih dana mogli da ste upoznati I da mogli ste I izveštavali ste o tome da je početkom januara desilo se zagađenje. Mi na lokalnom nivou možemo samo da konstatujemo. Naš inspektor za zaštitu životne sredine nema ingerencije što se tiče samog zagađivača, znači već kad pristigne neko zagađenje na sam uređaj, to je ponekad kasno. Zato smo mi hteli danas I bili smo na jednom sastanku, dolazimo sa tog sastanka, zamolili smo da tu bude jedan odnos, jedan izgrađeni sistem sa pokrajinom, da mi zapravo napravimo katastar, odnosno naravno pokrajina koja je nadležna, da napravi katastar mogućih zagađivača potencijalnih, gde mi možemo da sprečavamo takve situacije na samom izvoru, znači da ni ne dođe do toga, odnosno ako slučajno dođe da ne bude adekvatno sa određenim kaznenim merama popraćeno, da što više eliminišemo. Ovo konkretno, ovaj slučaj koji se desio sada I trajao je jedno desetak dana, tu će naravno precizne podatke isto reći nadležni iz vodovoda, odnosno gospodin koji je zadužen za to tehnički direktor. Međutim, treba reći da je trajalo oko 10 dana I da nije bitno ugrozio sistem, odnosno nije bitno uticao na sam izlaznik, znači nije u velikom procentu fosfor prešao bez prerade I na takav način nije bitno ugrozio sistem
zapaliti jer je to u krajnjem slučaju, odnosno na, naš cilj i samog uređaja da sačuvamo kvalitet jezera Palić. Posle današnjeg sastanka sa pokrajinskim sekretarom, odnosno pomoćnikom sekretara za urbanizam i za zaštitu životne sredine, nama je veoma bitno da uspostavimo jedan integralni sistem zaštite životne sredine. Prvenstveno Subotičane najviše tišti Paničko jezero, a Vodovod kao jedna preduzeća koja je jedan samo jedan deo tog integralnog sistema koji vodi brigu o prečišćavanju otpadnih voda. Mi moramo zajedno sa institucijama kontrole uspostaviti jednu bolju saradnju i preventivniju saradnju za radi toga da preventivnije delujemo na ove zagađivače koji se ponekad dešavaju na našem sistemu. Sve vaše pitanja koje se pojavljuju i u štampi i u novinama i na televiziji, mi bi danas hteli dati još stručnija objašnjenja, tako da mi smo se pripremili na to. Tu su stručni saradnici, tehnički direktor će nakon nekoliko detaljnih podataka vama dati da biste da i mogli proslediti naravno našim sugrađanima i svima onima koji se interesuju šta se ovdje dešava, šta je u vezi prečistača. Znači, ja bi jako voljela demantovati stalne te kritike na prečistač koji je stvarno od 2009. radi maksimalno sa jednom najsavremenijom tehnologijom i ona mora da daje pozitivne rezultate. Makar ne vidimo odjedan red, ali to na dugoročne staze na Paničko jezero mora da utiče pozitivno. Kao što ste čuli, gradski prečistač otpadnih voda grada Subotice funkcioniše od 2009. godine kontinualno, znači neprestano, prema evropskoj direktivi za osetljive recipijente kao što je naše jezero Palić. To znači da ono što nas smo posebno ponosni u vezi ove tehnologije prečišćavanja je da se radi isključivo o biološkom prečistaču, znači ne koristimo nikakve hemikalije u toku prečišćavanja, to je baš zbog toga da je jezero Palić osetljivi recipijent i to bi još naknadno davalo neku materiju u jezeru. Biološki prečistač, što se tiče, to znači da biološki prečistač uklanja sve materije po evropskoj direktivi, a u vezi toga jedan od najznačajnijih materija je fosfor koji se najteže uklanja iz otpadnih voda. Fosfor je tokom prošle godine, otprilike 90 tona fosfora je pristiglo na gradski prečistač. Naravno, to kažem, otprilike 90 tona jako zavisi od godišnjeg doba i naravno da li je ta godina bila kišna ili sušna. I izašlo je manje od 10 tona fosfora, znači da je efekat prečišćavanja uvek preko 85%, a najčešće je to preko 90% efikasnost prečišćavanja što se tiče fosfora. Zato sam i naznačio fosfor, pošto se to najteže prečišćava, jer taj incident što se desilo 4. januara, pristigla nam je neka nepoznata otpadna voda. Zato kažem da je nepoznata, pošto smo znali da je bio problem u otpadnoj vodi, ali zagađivače se mogu samo kontrolisati i samo preventivom se može sprečiti da se bilo šta ulije u kanalizaciju, jer kad se već to desi, znači uđe neka toksična materija u kanalizaciju, posle toga već se to ne može zaustaviti. Znači gradski prečistač nije namenjen da prečišćava toksične materije, nego da prečišćava gradsku otpadnu vodu. I putem prevencije se može samo to sprečiti. Znači, u to vreme kad se to desilo, nama je trebalo, pošto nismo znali šta je ta toksična materija, i naša interna laboratorija služi samo za merenje procesnih parametara. Znači, mi nismo institucija koja traži zagađivače i toksične materije, mi smo pokušavali da nađemo šta može da bude u pitanju i onda smo ustanovili neke materije otpadnoj vodi koje su uticale na prečišćavanje. Od 5 parametara koje je zakonom traženo za prečišćavanje, samo je fosfor bio taj parametar u kome je procenat prečišćavanja smanjeno, a smanjen je za otprilike 60%, znači
ukupni efekat prečišćavanja je bilo otprilike 60%, a to je još uvek mnogo veće nego prethodni prečistač to je znao. Znači, prethodni pre rekonstrukcije prečistač apsolutno nije znao prečišćavanje fosfora i azota, samo delimično. Znači, tih desetak dana ili tako reći dve nedelje, od pet parametara samo je fosfor bio taj koji je bio iznad dozvoljene koncentracije, to jest ukupna efikasnost prečišćavanja fosfora je bilo otprilike 60%. Ja sam danas došao ovde da se dogovorimo o nekoj budućoj boljoj saradnji između grada, Subotice, vodovoda i kanalizacije i sekretarijata za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu sredine. I mislim da je ovo danas dogovor i sastanak i prvi korak u tom cilju da mi poboljšamo i da vršimo još bolju kontrolu ono što je u našoj nadležnosti. I ovdje je već rečeno da je jako bitno, znači, da se napravi i katastar potencijalnih zagađivača. Mislim da mi imamo takvu mogućnost da to u nekom budućem periodu i uradimo i napravimo i da tada i napravimo još bolju kontrolu svih zagađivača. Jer normalno svima nama je interes i cilj, znači da otpadne vode budu prerađene što više i da ne bude nekih velikih zagađivača. Nažalost, pokrajina nema neku mogućnost, financijsku mogućnost da ulaže u to. To je pre svega u nadležnosti Republike, a verovatno i nekih međunarodnih fondova odakle takve velike investicije mogu da se urade.